a prijavljivanje za 10. sezonu Potere traje još nedelju dana. Prijavljuje se slanjem SMS poruke sa tekstom K, razmak, ime i prezime na broj 1557. Kako je predstojeća sezona jubilarna 10., RTS i Adrenalin su rešili da to proslave na pravi način, većim nagradnim fondom, pa će umesto dosadašnjih 10.000 dinara takmičari dobijati čak 15.000 za svaki tačan odgovor u prvoj igri. Sa nama su Jovan Memedović, voditelj kviza, i Milan Bukvić, jedan od tragača, i to najmlađi tragač u kvizu. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Pre svega i oca čestitke. Evo, 10 godina je za nama, kviza Potera. Da li se sećaš kako je sve krenulo? Krenulo je tako što je zapravo bio jedan casting, odnosno odabir tih mogućih voditelja, pa su mi rekli da se prijavim, pa sam ja malo i negodovao, rekao kako ću ja raditi kviz, a i dalje nastaviti da putujem i da snimam moje emisije, pa nisam baš bio oduševljen time. Ali kao, prijavi se pa ćemo da vidimo. Prošao je taj casting i onda su mi šapatom javili, evo, upravo smo saznali, ti ćeš da vodiš kviz. Pa opet rekao, pa dobro, ajde, ako je direktor tako odlučio, tada je bio direktor Aleksandar Tijanić. I onda prvoj sezoni sam se malo borio, sam sa sobom, mislim, studio, a ja ipak iz prirode čovjek i tako dalje. I onda je to nekako leglo i sada mogu da kažem da mi se jako dopada to što radim. Zašto? Zato što ima mnogo tih različitih ljudi koji se pojavljaju iz nedelje u nedelju, ću da kažem, od snimanja do snimanja. Pa mi je nekako zanimljivo prosto da sa njima odradim onaj uvodni deo, da ih upoznam, da ih malo oslobodim i da ih uvedem posle u igru. I svaki put sa svim tim kandidatima prolazimo zajedno kroz jednu fazu treninga, jednog trenažnog procesa i tako. Trudimo se. Tvoje zadovoljstvo u radu čini mi se da se ogleda i u tome što si svima podrška. Da li je teško biti svima podrška? Ne, nisam podrška ovim momcima ovde kao što je. Njima nisam podrška i ne bi trebalo da budem. Njima podrška, pa oni sve znaju. To je najveći problem koji ja danas moram da odgovorim na pitanje kad me ljudi sretnu na ulici. Da li je moguće baš da oni sve znaju? Ali Milan, ti odgovori. Pa znamo tu muku, pa nije moguće da svi znamo, ali to je zapravo jedna, kako bih rekao, specifična razlika koju donosi Potter na neke ostale verzije kviza, a to je upravo ta funkcija stragača, koju osmisli taj britanski cinični um. A to je da on nešto više od nekog, kako bih rekao, svakodnevnog čoveka, ali nešto malo manje od mašine. Dakle, kao neki, ne znam, Deep Blue, dakle, kao neki aparat koji je sklon kvaranju. I samim tim, kada dođe do takvog nekog baga, svi ljudi su ushićeni i navijaju protiv nas. U prosjeku, u jednom snimanju, kada su pitanja prema vama usmereno, vi pogrešite jednom u toku cijelog snimanja, jedne noće, da kažem, jednog izdanja kviza. Jednom ako se... I to namerno. Nema namjernih grešaka, tu je sve čisto, pa to je neka granica, 1 do 3 greške po kvizu. A Milane, reci mi kako je došlo do ideje da učestvuješ u kvizu, ovo ti je prvo učešće na nekom kvizu? Da, ja sam dva put učestvao u Poteri kao takmičar, dakle bio sam s ove strane i ocjenog tima. Prvi put kao klinac od 18 godina, to je više onako bilo da pokaže malo hrabrosti, malo talenta, ništa više od toga. Drugi put sam došao s ozbiljnim ambicijama i mislim da je to ostalo onako. A gde si bio do učešća prvog u Poteri? Mogu si da odeš na slagalicu i na druge klinice? Ne, upravo to. Ja sam gledao ove kvize još u britanskoj produkciji na kablovskoj televiziji pre nego što došao u Srbiju. Rekao sam, bilo bi fantazija da se ovo pojavi ovde. Tako da nisam mogao da sanjam da će to uopšte da postoji u Srbiji. A kamo li da budem tragač, tako da ovo je za mene potpuno nevjerovatna stvar. Sad jedna interesantna situacija. Pošto su on i Žarko mlađa generacija, ajde da kažem, pa i Milica donekle. I onda se pojavi to pitanje koje se odnosi na neke termine iz zanatstva. I oni tu su kažu, ajde, danas mladi za vreme ili ti zabaguju. I onda sad recimo, evo da pitamo Milana, šta znači šalovanje? To smo rekli da ne znaš. To već smo se dogovorili, ne znaš to. Dogovorili smo se da ne znam. Nisam znao tamo, pa mi i otac objasnio. Nešto je ostalo upamćeno. Šalovanje danas je apsolutno poznat termin, jer to je prilikom zidanja. Ne možeš maltar bilo gde položiti ukoliko nema ošalovane daske. Šta je makija? Molim. Šta pričate? Leskovačka mućkalica. O, pa ko ne zna za leskovačka. A to su sinonimi? Ne, šta je leskovačka mućkalica? Pa znam, to je ono jelo čorbasto, ima neko meso unutra. A, znači bio si ono probas. Zašto je manje žena u kvizu? Hajde da ih pozovemo da se jave. Apsolutno bismo bili, kažem, radosni da vidimo i po neku damu u našem kvizu. Ima ih, ali ne toliko koliko muškaraca. Ne znam, zašto su malo inače, znate šta, u kvizu se pojavljaju ljudi koji hoće da se provere i vide, gledaju kviz iz kućne atmosfere i onda hoće da dođu da nešto pokažu. Ali onda se pojavi taj trenutak velike treme. Zašto? Pa da se, što kaže narod, ne izblamira, da se ne obruka.
I onda mu se suzi, ili tako to neka svest, uopšte... Javi se nesigurno. Nesigurnosti ljudi iz svoje struke, lekari, ne znam, inženjeri, ovo, ono, biolozi, ne može da seti odgovor. Da, samo da firmišem, da, samo dotolit ćete dopunu malu, da firmišem malo naš kviz. Pošto dosta pratim tu čitavu kvizašku scenu i televizijsku i pub kviz i tako, Potter je verovatno format kviza, ova naša verzija, u kojoj žene procentualno najviše učestvuju, odnosno na sve druge formate. Red on jedan pub kvizove, žena procentualno ima tamo daleko manje nego u Potter i zaista postoji neka... E pa to je lepo. Da, i postoji neka vrsta, neću reći favorizovanja žena, ali posvećena žena da se što više prijave i na to stavljamo poseban akcenat, tako da poziv za dame da se prijave. Pa pogotovo što naši tragači njima uvek daju i podsticajne, ili tako? Pa kako ko? Ja sam tu na onih 16.197 u svakoj situaciji. A objasni nama, šta ti znači tih 16.000? Pa ne mogu baš od reči do reči, ali to su neki važni životni datumi, jedan od važnijih, tako da možda u sljedećoj sezoni usledi neka mala izmena, ali bit će opet mjesto za 16.000. I oca, imam utisak da kada radiš kviz, čezneš za snimanjem u prirodi. Kada si u prirodi, onda ti nedostaje kviz. Da li sam u pravu? Taman se to lepo dopunjava. Dobro si rekla. Dopunjava se taman kad se želim malo da odem, ajde sad, da promenim atmosferu, da kažem, i da se obučem, ili tako, malo odelo, sako i ostalo, i da bude to malo studijska atmosfera, onda dođe taj kviz i nekako mi, kako bih rekao, kontra onome što stalno radim. Jer kad ti radiš jedan isti posao, bez obzira što su kod mene teme različite u emisiji Sasvim prirodno, uvek mi prija da jedan put začutim na tu temu i progovorim na neku drugu temu kao što je ovaj kviz. Hvala najlepše što ste bili naši gosti. Mnogo samo da najavimo, ima danas jedna interesantna emisija, pošto je danas termin za Sasvim prirodno, zove se Rakovi u tanjiru, gde smo otkrili da imamo najezdu rakova koji nisu naši, nego su došli Dunavom iz neke druge zemlje i napravili haos u našem tom biodiverzitetu. I to je invazivna vrsta i pravi veliki problem i ribarima. Trebalo bi država da reaguje, to je jedna stvar. Ukoliko druga. Sati? Večera su 18.30. Zapamtili smo 18.30. Da se izvinim svom prijatelju Vuku Trnavcu, zato što nisam došao na filozofsku tribinu na kojem je pozvao. Mislim da on razume razlog private reasons, tako da biće prilike. Sad čekaj, ovo su privatne poruke. Ali ja hoću da pozovem narod da dođe 12. aprila u, ajde ne kažem, ne možemo svi da učestvujemo, ali čišćenje Perućačkog jezera kao i svake godine od kojekakvih prljavština. To nam je nekako rak rana i moramo da se borimo protiv toga. I vidimo se u 10. sezoni Potter.